Ja hoću da čujem gde je Marko i da li je opet svojim novinarskim nosom našao neku pekaru, mesaru, šta ti izgleda? Marko, dobro jutro, gde se sada nalaziš? Odveo ga. Samo da nije osoka. Da li to mene pita neko nešto ovde zveči sve, a i boga mi atmosfera je uzavrela zato što se podsjećamo detinjstva, ne znam da li se svi podsjećaju detinjstva, mogu slobodno da se odraze što bi rekli da ne kažem izraze, sjećamo se uštipaka. Dakle, molim ovde, tu smo sa gospodinom gazdom. Zdenko. Zdenko. Tako je. Zdenko, šta ovde, ja sam se potpuno vratio u detinjstvo. Pa ovde imamo domaće proizvode, domaće uštipke. Imamo, pravimo trenutno prazne, slatke i slane. Od slatkih imamo sa jabukama, suvo grožđe pomorandža ili kako i u Dalmaciji zovu fritule. Fritule. Tako je, u Dalmaciji kažu fritule. Ovde imamo sa kandiranim voćem. Fritule su samo sa svakim voćem ili ne, samo sa suvim grožđem i pomorandžom. Tako je. Gore imamo praznih, također slatkih. Ovamo imamo slane, za one malo veće gurmane. Tako je. Beli luk. Uuu. Tikvice. Šampinjoni. I prazne slane. To je ono što imamo u izboru od slanih. E sada, ja ovde, ako se slažeš, Zdenko, a ja znam da se slažeš sigurno sa mnom, ja ovde imam, ja to uvek nosim sa sobom u džepu, jer nikad ne znam da li ću, gde ću da naletim na uštipke, mekike ovog tipa i tako dalje. Ja bih te molio da se priđemo ovde zajedno i molio bih jedan kadar ovde na, evo, to je kajmak od Obrenovića, znači, Antonija Obrenovića i njegove Pamele. Hoćemo li, Zdenko, ti i ja ovde da opkoračimo? Da degustiramo. Tako je. Može. Šta predlažeš? A predlažemo onda ove slane da uzmemo. E. Slane uštipke. Tako. Oni odlično i kao što kažu i pojedine mušterije idu uz kajmak. Pa sad ćemo i mi da probamo. E. Znači, mora vruć uštipak da bude kao što i jeste. Tako je. Onda prvo ide od ozgo, tako je. Ovako, i onda uštipak ide do pola, je li tako pravilo? Pa vidi, zavisnosti od čoveka ceo, do čoveka, pa kako, nekad žene i ceo. Pre mogućnosti. E, idemo, aj. Pa, mogu vam reći, uz ovako dobar uštipak i ovako vrhunski kajmak, savršeno. Čuti, Zdenko, nema pričat ništa. Trošite, samo uživa. Gospodje, odite vi, recite nešto umeđu vremenu. Kako je raditi sa Zdenkom i u ovakoj finoj prodavnici? Samo priđite zbog mikrofona. Gospodje, molim vas, pridružite se vi nama. Nešte. Divno je raditi sa domaćim artiklima u domaćoj pozitivnoj atmosferi. Potrošači su zadovoljni, podsjeća ih na stare dane, na babine, uštipke i mamine. E, kratko vam je ovo bilo, čekaj. Kratko, ali vrlo profesionalno, moramo pričati. Zdenko je inače naš čovek iz Dalmacije koji je došao ovde. Tako je. Kako je tamo, Zdenko? U Dalmaciji? Pa u Dalmaciji je uvek odlično. Sunčano, malo ovih dana vjetrovito. Već sam se malo odvikao. Da kažem, Dalmacije, jer ovde sam ipak 25 godina, tako da, ali želja mine kad se ode dole. Jel se jelo ovo u Dalmaciji? Naravno. Baba? Naravno, pa to su većinom i dole spremaj ti dalmatinski proizvodi, pogotovo fritulice, koje mi, nažalost, sada ne probamo, ali... Ali ćemo čim se ugasi kamera. Tako je, tako je. Ja se samo za kraj da kažem, sećam se, ja sam od ovih... stalno kad bude uštipak, ja sam onda zamišljao koje su ovo kao mali životinjice. I evo, ovo je neki vanzemaljac, a može da bude i mlada guska. I eto predloga za domaćice da spreme jednu ili patka ili da jednu supu danas za ručak. Da obraduju muža, jel? Vjerovatno da. Da? Vjerovatno da. A zanimljivo, ja sam kad sam bio mali volio tražiti te uštipke
sa razno raznim figuricama. Nisu mi zanimljivi oni okrugli. Mi kao deca sve smo radili. Evo, zvoni telefon, radi se, poručbine čekaju ljudi, kaže kratite, molim vas, evo, kratimo, gotovo je, to bi bilo to za ovo uključenje, nastavljamo sa krkanjem. Ako ste se najeli, napravili ste već štetu organizmu, ostavite malo fore. Studio.